Paja Jasenovski, voćar iz Slankamenačkih vinograda, voćarstvom se bavi preko 30 godina. Pre deceniju, na površini od 5 jutara zapatio je više sorti bresaka, od najranijih do kasnih. Na 6 jutara ima šljive i vinograd. Do pre par godina svo proizvedeno voće uspeo je da proda na obližnjim zelenim i kvantaškim pijacama. Bilo je i zarade, prošlom, a naročito ovom sezonom je razočaran. Cena je 70 dinara, sad je pala breska. Jer na kvantašu je breska na veliko 40 dinara. Čak ima još i jeftinije. Da se to vama isplati? Pa mrka kapa. Slaba, slaba. Posla i posla, zarada ne. Zbog niskih cena i mnogo posla počeo je da krči stabla bresaka i vinove loze. Bolju zaradu vidi u gajenju kajsija. Staro voće sam povadio, sad imam 2006. sađeno i čak imam i mlađe, sad ove neke nove kajsije sam sadio. U porodici Marice Menđan tradicionalno se bave voćarstvom i vinogradarstvom. I oni sezonske plodove prodaju na pijaci, a šta preostane prerade u džemove, vino, rakiju, podele rodbini i poznanicima. Namera je bila da prošire voćnjak, ali nema uslova. Trebalo bi da bude najmanje 100 dinara breskva, a evo ovako ima 30, 40, 50 do 100 dinara, 80, ali jako slabo se prodaje po višim cenama. Većinom smo u minusu, a ulaganja su velika. Jedino što moramo nešto da radimo i radimo od svega pomalo da bi opstali. Oba naša sagovornika očekuju bolje dane, formiranje voćarskih zadruga ili bilo kakvih udruženja koja bi preuzimala voće i produžila mu rok trajanja. Cilj im je i zarada od koje bi mogli da proširuju imanje. Sva je prilika da ako se u dogledno vreme situacija ne promeni na bolje, Paja Jasenovski, porodica Menđan, ali i većina voćara će zasade bresaka i ostalog voća prepoloviti.